Ženski rukometni klub Pirot je pripreme za novu sezonu započeo 5. avgusta. U prvoj fazi priprema Nina Tošica rukometašicama radi na sticanju fizičke kondicije. Trčanje jeste suvoparno i teško pada rukometašicama, ali vredno rade. Treniraju dva puta dnevno na keju. Spas od tropskih vrućina traže u hladu stoletnih lipa. Krećemo malo ranije, znate da su ove tropske vrućine, eto devojke se dogovore posle pa nam je tu nišava pa i to iskoriste za osveženje. Gledamo da u prepodnevnim satima kad ta vrućina krene da taj trening bude malo kraći, odnosno da ubrzamo da što pre završimo pa posle toga kući odmor, a već u večernjim satima kad nema tog sunca jeste da je malo sparnije, ali eto koristimo da tako nešto malo više odradimo. Mora da se prođe taj deo. Atmosfera na treninzima je sjajna. A primjer mlađim igračicama daju one najiskusnije, Ivana Ćirić, Ivana Savić i sestre Tančić. Ženski rukometni klub Pirot će se najverovatnije takmičiti u prvoj ligi Istok. Na konačnu odluku Saveza moraćemo da sačekamo još nekoliko dana. Mi smo zvanično ispali, pripadamo prvoj ligi Istok, mi se spremamo za prvu ligu, sve ostalo, znate i sami da je papirologija, evo otkriću vam i to da je ta popuna Super B, odnosno mi kao oni koji smo izborili to jedno mesto gore, treba da se plati, mislim da je 160.000 dinara, ali se igra i baraž. A za druge ekipe je valjda to neki milion dinara koje hoće da igraju, tako da mi još uvek tu ništa ne znamo. Da li će biti prijavljenih ekipa, naravno mislim da naš upravni odbor zaseda ovih dana, jer ne znam do kad je rok da se to sve, mi taj novac nemamo, svakako će izaći sa tim stvarima da nećemo moći to da platimo i da igramo baraž. Klub je za sada napustila samo Danijela Kričak. Od toga u kojoj ligi ćemo igrati zavisi i angažman Miljane Đorđević. Znate i sami da bi mi morali da dovedemo tu neko pojačanje. Miljana je na stand by, ona je rekla ako budemo igrali u tom rangu bit će tu. Danijela Kričak nam je otišla, Girgana svakako ostaje tu, bilo koja liga da bude, ali svesni ste i sami toga da mi moramo još nekog igrača da dovedemo, da imamo taj rosting i tu zamenu u štove. Ali kažem, o tom potom vidjet ćemo, mi se spremamo za prvu ligu, tako smo i krenuli da radimo, pa vidjet ćemo šta će biti već do septembra. Naredne nedelje rukometašice se sele u halu K i počinju rad sa loptom. Već su dogovorene i dve trening utakmice. 25. avgusta u Pirotu će gostovati ekipa Zaječara, a 10. septembra prvak države ekipa Jagodine. Po tradiciji, pred početak nove sezone, ženski rukometni klub Pirot bi trebalo da učestvuje i na međunarodnom turniru u Slivnici u Bugarskoj.